Negde među oblacima gde sunce jako greje, tu dođoh ja da gledam zrake što sunce seje. Negde među oblacima ima puno ptica, ima puno ptica, lastavica. Negde među oblacima iznad mog mesta prolete ptica peta, šesta. Negde među oblacima, negde pod suncem, zacvrkuta mi ptica veselo pod ucem. Negde među oblacima, negde iznad sveta, ugledah reke, sva drveta. Negde među oblacima, rec mi ti, od čega su oni satkani.